Mi nastavimo emisiju dalje i kad smo obećali da ćemo danas imati dosta sportskih gostiju, malo čas smo pričali sa Željkom Tanaskovićem, a sada pričamo sa mladim rukometašem, u pitanju je Jovan Stanojević. Dobro mi došao. Sam promašila prezime. Jesam. Stojanović. Stojanović. Znači, Jovan Stojanović. Ceo dan sam rekla, neću da pogrešim. Dobro je da si ti probila leda, ne ja. Dobro, neko da pogreši. Ti imaš 21 godinu, tako? Da. I baviš se profesionalno koliko dugo? Pa, recimo da mi je ovo sad četvrta godina da se profesionalno bavim na seniorskom nivou. Ti si ozbiljan sportista. Ali si u sportu dugo, već 10 godina. Da, već 10 godina. Se baviš rukometom. Da, da. I trenutno si u kom timu? Trenutno sam u... Mislim, ja znam, ali čisto da te ja ispitam. Trenutno sam u Dinamu iz Pančeva. Koliko si dugo tamo i koji su to izazovi sa kojima se srećeš sada u tom klubu? Pa, to mi je... U stvari, prva seniorska ekipa u kojoj igram, znači četvrta godina mi je da sam tu. Trenutno igramo Seha ligu, to je najjače regionalno takmičenje trenutno i velika je nama čast, prilika da igramo tako neko takmičenje. Mi smo mlad tim, mladi smo u tim jačim rukometnim vodama, da kažem. Znači, smenila se generacija i sada na vama mladima sve to ostaje u rukometu. Pa, da. A kaže mi, ko su favoriti u vašoj ligi? Od koga najviše strepite kad izađete na teren? Pa, sigurno Vardar koji je evropski prvak. Međutim, šta da kažem, sve te ekipe su dosta jake, stvarno. Vardar, Zagreb, Meško. Stvarno ima dosta jakih ekipa i čast nam je uopšte da igramo sa takvim ekipama, da budemo u tom takmičenju. Kako bi ti objasnio nekom svom vršnjaku sada zašto je trebalo da krene da se bavi ranije sportom i kada si tačno krenuo i šta podrazumeva život jednog profesionalnog sporta? Pa, znate kako, ja sam počeo negde četvrti, peti razred osnovne škole. Ono što je rekao Željko Tanasković malo pre, podudara se. Pa, da, da. Pa, uglavnom tada treneri dolaze po školama, aktiviraju decu na fizičkom, odrade neki zanimljivi čas i tako privuku decu na sport, tako su mene privukli. Ja sam tada došao na prvi trening i od tada sam ostao. I zašto? Šta je tebe privuklo kod rukometa? Ako mene pitaš iz moje perspektive, rukomet je jedan od prljavijih sportova kada je teren u pitanju. Tu ima najviše onog guranja, udaranja. Doduše, na kojoj poziciji igraš? Ja igram srednjeg beka. Pa, znaš kako, to jeste pozicija gde, što ti kažeš... Najviše batina. Da, najviše batina. Ali prljav u smislu... U smislu udaraca, u smislu kontakta, na to sam mislila. Kontaktni sport, stvarno dosta je, ima i agresivnosti i svega, ali sve je to na vrlo sportski način. Jasno. Recimo, imaš sa druge strane waterpolo gde to se ništa ne vidi. Pod vodom, to se rešava pod vodom. A ovde je sve čisto. Tako da, ne znam, mene je interesovalo to što je to kontaktni sport i jednostavno basket sam voleo, ali nije bilo tog kontakta koji je meni tada odgovara. Ja sam više tada voleo taj neki fajterski sport i tu sam se pronašao i zato sam i ostao tu. Koliko treniraš nedeljno puta? I po koliko sati? Pa, znate kako, sada je to jako teško reći zato što ova Seha liga je takmičenje gde ima puno putovanja i puno gostovanja i onda i samim tim manje ima prostora za trening, da bi bilo više prostora za odmor. Ali svaki put kad možemo, jednom do dva puta dnevno treniramo. Mislim, pored tog treninga svakako mnogo bitan je i mentalni trening i... Sve ukupno, da. Da, samo to i kako se ti ponašaš van treninga, ti si i tad u stvari u treningu. E, to me zanima, šta je mentalni trening i kako ti moraš da se ponašaš? Da li kod vas postoje karantini, da li kod vas postoji da mora, ne znam, u 9-10 u kreve, da nema izlazaka? Pa dobro, nije toliko rigorozno, ali pa sportski način života je ono što je glavno. Šta to znači? To znači prvo da se baviš sportom na taj način da uvek gledaš da zaštitiš svoje zdravlje. A to radiš tako što ležeš ranije, ne zato što te neko natera ili nešto, nego jednostavno zbog sebe. Nego znaš da to najbolje za tebe zapravo. Da bi se odmorio. Pored samih treninga i svega moraš da odradiš i neke masaže, relaks, moraš da uđeš u svaki trening, u svaku utakmicu pripremljen i to tebe onako čuvate i od povreda i samim tim i bolje partije pružaš, bolje funkcionišeš. A koliko ti je značila podrška roditelja kada si krenuo da treniraš? Pa iskreno... Da te voze, dovoze, budu za tebe tu. Iskreno, najveća podrška meni je sigurno porodica, ali oca bih izdvojio, znači od prvog dana kad sam krenuo... Tata, ako gleda da pozdraviš kuće, da drlja se, zaslužam što danas... Nema večere. Da ne čuje. Da. Pa on me je dovozio, čekao posle svakog treninga i dan danas gde god da igramo, on ide
tu je, gleda, na tribinama je, tako da najveća podrška je tu bila od njega, da. Čime bi želeo se baviš u životu kada završiš sportsku karijeru? Pa... Obično ljudi ostanu u nekom domenu, u sportu kao treneri. Pa ja se nadam da neću baš ostati tu zato što studiram psihologiju. Nadam se da ću raditi tu u struci, to me interesuje, to me ispunjava, zanimljivo mi je. No još te, on ima i rezervno zanimanje. Da. A zanima ti baš ta sportska psihologija na kraju ili... Pa, sad, nisam još siguran, još nisam usmerio. Pazi, nas sve gledamo u kuglu ovde, sad znaš pa možda bude sportski psiholog, šta znaš? Pa, sigurno da bi iskustvo u sportu mnogo pomoglo kad bi se bavio sportskom psihologijom. Samo ja sad ne znam, možda se bude nešto... Koja vrsta motivacije, šta je potrebno profesionalnim sportistima iz ugla psihologa? Pretpostavljam da si i ti prolazio kroz neke trenutke kad si hteo možda da odustaneš od sporta, kada te nešto pokoleba. I ko je tu odigrao ključnu ulogu da ti nastaviš i istraješ u tome što radiš? Pa, uvek razmišljam čime bi se bavio i šta bih radio ako ne bi bio tu. I sama pomisao na to, ja sam recimo iz Beograda, Beograd kakav je, takav je, sama pomisao na to, naš je, ali taj život beogradski, ja mislim da mi ne bi baš me usmerio na pravi put i to me uvek vraćalo sportu. Znači sport kao vrhunska vrednost i kao dalje trasiranje puta u životu. Da, kao neki zdrav život. Beograd znači naš i volimo ga, ali može da nas uvede stramputicom ako se ne bavimo sportom. A kako uspeš da uskladiš studije i trening? Je li ti naporno? Je li ima perioda kada nešto trpi? Pa, naporno je... Sport ne smije da trpi, jer si profesionalac u tom. Da, prvo, samim tim što se baviš sportom, mnogo žrtvovanja ima i odricanja i svega. Pored toga, kad još i studiraš, nemaš nešto mnogo vremena i za ostale stvari. A za stramputicu pogotovo. Ne možeš da stigneš i doćiš. Ali pokušavam da uskladim što više mogu i imam dogovore i sa profesorima, oni imaju razumevanja za moje obaveze. Znači oni su zapravo podrška pored roditelja i svi ljudi koji srećeš. A i u klubu ljudi koji su tu isto imaju razumevanja za moje druge obaveze, tako da svi imamo međusobno razumevanje. E ček sad, futboleri se mladi žene, šta je s rukometašima? Studiraju psihologiju, kako šta radi? Pa ne znam, možda su oni našli ranije srodnu dušu. Ugrabili su sreću, da se tako kaže. Sreće će da pobegne, te da ugrabiš, a što pre da se oženiš? Ne moraš da žuriš, mislim. Ja sam otvoren za sve, pa kad dođe, došlo je. Kad dođe, dobro došlo, naravno. Generalno, tako mišljenje važi iz nekog razloga, jer su oni jako mladi stupaju u brak. Ne znam, nikad nisam razmišljao o tom. Ja pa znam i po troje deca. Ja to primetila, da. Vrlo žene koje ne rade. Pa dobro, putuju nekuda, mislim, prosto rade nekakve stvari. Tako da im treba neka podrška da bude kad su na putu. Mislim da je to u pitanju. Hvala ti puno što si bio naš gost, što sam ti promašila prezime. Nemoj da se ljutiš, ceo dan razmišljam, nemoj da pogrešim, ne pogrešim. Rekao, nisam valjda pogrešila. A i nama je ovaj četvrti sat u emisiji, živo je, tako da... Tako da lepo smo mi ispričali, to. Hvala tebi još jedan, što si bio sa nama. Biće prilike, nadam se, da se družimo i biće prilike da vi osvojite i tu ligu i da pobedite taj Vardar. Šta ima veze što je šampion? Daćemo sve od sebe. I samo bih voleo da kažem za sve ljubitelje sporta i rukometa, voleli bi svi da budu deo tima, da budu naš član, da nas podrže na tribinama, da budu deo škole rukometa, jer to je u stvari najveća pobeda ovoga gde smo mi sada. Imamo neku priliku da raširimo taj sport i zdrav život. Tako je, hvala ti još jedan put.